Belorusija, oblast Mogilev, selo Kanići. Ne zna se po kom svecu je ova crkva dobila ime. Pokazujem gde je bio nivo poda. Malterisani zid je viši od plafona. Zid od cigle ispod nivoa poda. Niše napravljene tokom izgradnje za grede. Ovde su umetnute debele drvene grede kvadratnog preseka. Tamo je niša za sledeću gredu. Evo niša u suprotnom zidu. Jasno je gde je bio nivo poda koji je arhitekta planirao. Ispod nivoa poda u zidu je otkrivena misteriozna struktura. To su niše napravljene u obliku svoda od cigle. Završavaju se zidom od cigle. U zidu hrama ima nekoliko takvih niša. Pored oltara, tačnije ispod oltara. Ovo nisu prozorski otvori, a ne vrata. Sve niše se završavaju zidovima od cigle. Iznad jedne od niša nalazi se otvor u zidu. Veoma je nizak za prolaz. Nijedan čovjek neće doći ovde. Više kao ventilacija. Na vrhu su bile podne grede. Otvori niša se nalaze ispod nivoa poda. Ovako otvor izgleda s polja. Rupa koja se proteže ispod nivoa zemlje. Kada se sneg otopi i pada kiša, voda će teći ovde. I ulite se u ove podzemne niše. Zašto su verskom objektu potrebne niše u zidu ispod oltara? Ne izgleda kao prostor za skladištenje. Zašto su iznad niša napravljeni prolazni otvori? Da li je ovo ventilacija ili osvetljenje? Možda crkva nije podignuta za molitve i moralno učenje. Više kao tehnološko rešenje. Ovde su uradili nešto sa vodom i vazduhom. U ovim nišama ispod oltara.